Prvo ću da kažem da Vardar pre 6 meseci sad nije isti Vardar, totalno je druga ekipa. Uveli su taj novi sistem od kako je došao novi trener, igraju na znatno boljem nivou, imali su kvalitetne igrače i pre, ali to nisu koristili. Sad mislim da koriste sve drugačije i da mnogo pametnije igraju i strpljivije. Očekujem jako težak meč. Ne prepisujem ulogu favorita ni nama ni njima, ali meč će biti izuzetno težak i mislim da će do poslednjeg minuta odlučivati. Definitivno će presuditi odbranu. Mi smo naučeni da iz odbrane pobeđujemo i da iz odbrane dobijamo sve. Mislim da je i Vardar malo dao akcenta na odbrane, tako da sutra definitivno bolja odbrana će presuditi utakmicu. Nema budućnost nikako tajno oružje, mi igramo kako smo igrali do sada i gradili smo na tome da za ove dve utakmice budemo što bolje spremni, za ovo smo se spremali celu sezonu, nemamo neke karte da krijemo, ne krijemo ništa, svi znaju kako igramo, svi znaju da igramo najzahtevniju odbranu, tako da to sutra očekujem. Ne strahujemo, ali sve igračice Vardara su zahtevne, na svakoj poziciji su pokrivene najmanje po 2 igrača, što je jako zahtevno, imaju rotaciji 6 bekova, što nema ni jedan tim trenutno na Final Fouru, ni u Ligi šampiona, tako da će stvarno biti jedna zahtevna utakmica za nas i jedan veliki izazov. Iskreno, ja bih više voljela ruska, ali skandinavska ima malo više iskustva. Drago mi je što je Dinamo na Final Fouru jer je po meni najviše zaslužio od svih ostalih ekipa, tako da voljela bi da bude jedno malo iznenađenje i da Dinamo dobije Larvik, mada Larvik ima dosta utakmica ovakvih iza sebe i mnogo će iskusnije ući u ovo polufinale.